Ja sam Dragan Burdelja, make-up artist i podelit ću sa vama neke od svojih trikova. Nadam se da ćete uživati, a i naučiti po nešto novo. Kada šminkate oči, koristite senke u pastelnim tonovima. Izbegavajte one koje su mnogo sjajne, bele ili srebrne. Ono što je bitno za ovaj look jeste preciznost. Kako kada izvlačite eyeliner, tako i kada iscrtavate usta. Počnite da izvlačite eyeliner od sredine oka, ali vodite računa da ne pratite liniju oka već od najvišeg dela kapka da nastavite liniju pravo ka spoljašnjem uglu oka. A zatim iscrtajte liniju od početka oka do sredine. Jedan od trendova su i naglašene trepavice. To možete postići tako što ćete maskaru naneti u duplom sloju ili koristiti veštačke trepavice kao što sam i ja uradio. Da biste naneli maskaru od korena do vrhova trepavice, ono što je potrebno da radite jeste da je rotirate dok je nanosite na trepavice. Ono što je najbitnije kod iscrtavanja usana, pogotovo kada koristite crvene nijanse, jeste simetrija. Počnite od uglova usana ka sredini i na taj način kontrolišite simetriju. Za intenzivnu boju karmin nanosite direktno, a za preciznost koristite četkicu. Preporučujem da uvek posle šminkanja nanosite fiksator. Pored toga što će vam obezbediti dugotrajnost šminke, on će vam i osvežiti lice. Nanesite ga pre i posle šminkanja, a i svaki put u toku dana kada osetite potrebu za tim.